Šahovska simultanka JGSP u Novi Sad počela je danas u 11 sati. Svi zaposleni u ovom preduzeću imali su priliku da pokažu svoje šahovske kvalitete. Oni koji su se zato i odvažili, a pritom ostali i neporaženi, na poklon dobit će Medarovu knjigu Naučite šah u svoje dete. Šah nije cilj da budeš velemajstor, šah je sredstvo, da budeš dobar đak, da budeš dobar čovek, da se družiš ljudima, da upoznaš neke nove ljude, krajeve i da na kraju krajeva ali završiš i neki fakultet i postaneš uspešan čovek. Šah u našoj svakodnevnici ustupa svoje mesto mnogo manje za intelekt stimulativnim igrama. Da bi stvari došle na svoje, što se šaha tiče, bit će nam potrebno još mnogo ovakvih šahovskih zgoda.